Danas smo potpisali veoma važan sporazum sa Evropskom investicionom bankom, sporazum o finansiranju izgradnje gasnog interkonektora od Niša ka Dimitrogradu do bugarske granice. Izuzetno važan projekat za građane Srbije. Ovo je inače jedan od 6 prioritetnih projekata koji je Evropska unija definisala kada je reč o energetskom povezivanju centralne i jugoistočne Evrope. Ali ono što je mnogo važnije za građane Srbije, ovaj gasni interkonektor će nam obezbediti ne samo sigurno snabdevanje gasom, dakle ne samo dovoljne količine gasa koje su nam neophodne i za privredu i za domaćinstva, a svesni smo toga da se naša privreda ubrzano razvija i da je iz godine u godinu neophodno sve više i više gasa kako bi se te nove fabrike finansirale, već je i drugi razlog važan, a to je da ćemo na ovaj način diversifikovati rute snabdevanja gasom, dakle osim preko Mađarske, osim Balkanskog toka, ovo će biti još jedan način da se gas dopremi do Srbije i na ovaj način obezbeđujemo i dodatnu vrstu nezavisnosti kada je dopremanje ovog energenta u pitanju. Tri su razloga još zbog kojih je ovaj projekat važan. Najpre, ovaj projekat je deo velikog investicionog plana Srbija 2025. Mi smo to obećanje dali građanima Srbije još krajem 2019. godine. Dodatnih 14 milijardi evra koje ulažemo u osnovnu infrastrukturu, osim kanalizacija, osim fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, osim gasovoda, pruga, autoputeva. Dakle, radimo na svemu što je važno za kvalitet građana Srbije. Drugi razlog je vezan za ekologiju. Dakle, kada govorimo o prirodnom gasu, uvek je to bolji izvor energije nego što su kotlarnice, mazut, kada je zaštita životne sredine u pitanju. I treći razlog je naravno što je opet ovo građevinski projekat, projekat koji treba da doprinese rastu naše ekonomije, rastu našeg BDP-a. Ukupna vrednost projekta je 85,5 miliona evra. 25 miliona evra obezbeđujemo preko Evropske investicione banke, 49,6 miliona evra su bespovratna sredstva preko IPA fondova od strane Evropske unije i ostatak obezbeđuje Vlada Republike Srbije kroz budžet. Dužina ovog gasovoda, dakle na teritoriji Republike Srbije, biće 109 km i ukupan kapacitet će biti 1,8 milijardi kubnih metara gasa. Želim da zahvalim vama, gospođo Pavlova, na kontinuiranoj podršci koju nam Evropska investiciona banka daje za sve projekte koje u Republici Srbiji gradimo. Da nije u Srbiji politička stabilnost, da nismo na ovakav način u doba pandemije koronavirusa pokazali koliko smo stabilni i koliko možemo da se brinemo o našoj ekonomiji, pretpostavljam da ove pomoći ne bi ni bilo i zato sam izuzetno zahvalan što prepoznajete rezultate koje Vlada Republike Srbije, koje predsednik Srbije ostvaruju u tom pogledu. Vama, gospodine Fabrici, želim da zahvalim naravno na svoj podršci koju inače Evropska unija daje za sve razvojne projekte u svim oblastima društvenog života i ekonomije, naravno, kada je Republika Srbija u pitanju. Još puno posla je pred nama, puno lepih projekata, tako da se radujem toj saradnji koju smo već uspostavili. I naravno, vama, ministarko, želim da čestitam na ovom izuzetno važnom projektu. Ako se ne varam, o ovom projektu se govori, razmišlja, radi se na njemu već nekoliko decenije unazad. Ovo je vaš uspeh, ovo je uspeh Vlade Republike Srbije i čestitam na tome. Sad nam ostaje samo da u što kraćem vremenskom periodu u parlamentu ovaj sporazum i ratifikujemo i da krenemo u njegovu realizaciju.